bez dlake na jeziku tokom emisije gledanje snimaka izbila je žestoka svađa između Mensura Ajdarpašića i Dejana Dragojevića, u kojoj su pale jako teške reči i brutalno prozivke, a samo malo kasnije izbio je okršaj između Mensura, Marka Osmakčića i Vikitroje Mitrović. Povodom toga oglasio se Osman Karić i dao svoj sud o sinoćnom skandalu. Ne znam zaista šta bih rekao u vezi sinoćnog, da kažem ispada Mensura, naravno sa jedne strane ne podržavam to, ali opet kad bih se postavio u njegovu situaciju, prvi na meti bi mi bio Dejan Dragojević, tako da do Marka i posrnule Viki ne bih ni došao. Mensura poznajem kao jednog staloženog momka, sportistu, koji nije u tom nekom krimi fazonu. Jednostavno to nije on, razlog koji ja mislim da jeste je njegov telefonski razgovor, na koji mu se niko nije javljao. Brat se nije javljao, iz meni opravdanih razloga, jer nije mogao, a ni majka koja je želela, a opet nije mogla. Mensur je u ovom realitiju neopravdano na sve oko sebe ljut, ubedio je sebe da ga svi tamo mrze. Nezadovoljan svojim učešćem i verovatno svestan kazni koje ima, još mu je gore u glavi. Mislim da su Marko i Viki samo kolateralna šteta okidač koji je opalio posle celokupne prozivke sa Dejanom. Što se tiče Marka, ok momak, spontan i pomalo luckast, što za Viki ne bih rekao. Žena koja ne pominje ili retko kad pominje svoje dete, radi to šta radi, nemam ništa lepo da kažem, rekao je Osman.